Upravo zbog toga i u skladu sa tim, rukovodstvo Republike Srbije preduzima sve neophodne mere da bi građanima naše zemlje obezbedilo normalan život. Mi ćemo političke izazove, verujem, zajednički i ujedinjeno uspeti da savladamo, ali ekonomski izazovi su sve teži i sve veći. I zato reagujemo i na najveće cene u istoriji i uglja, i struje, i gasa, i svih sirovina. Ali rastu cene dramatično i osnovni prehrambeni proizvoda. Zato je važno da preduzimamo mere i sa tim merama upoznaćemo vas u najkraćem roku, večeras ili sutra. Bitno je da bez panike reagujemo, jer sam uveren da ćemo sačuvati i stabilnost, i mir, i dobar život za naše građane.